Umetnica srpskog porekla Marta Jovanović, koja pretežno živi i radi u Rimu, predstavila je nedavno u ambasadi Republike Srbije u Vašingtonu projekat prikazivanja baleta na fotografijama. Glavni učesnik bila je publika. Događaju je prisustvovala i koleginica Nikoleta Ilić. Pre 3 godine fotografisala moju baku za izložbu koju sam imala u Ozonu i koja se zvala No Wonderland, gde sam želela da pokažem šta je ženstvenost i šta je žensko i činjenicu da to nije Alisina zemlja čuda, nego nešto malo drugačije. I moja baka je bila tako divan model da sam želela da fotografišem i drugi. Onda sam pokušala da fotografišem što više mojih prijatelja i poznanika, koji su bili jako ljubazni da se pozajme za moj projekat. Sva ta fotografisanja sam snimala kamerom za moju arhivu i shvatila da je mnogo bolje samo snimanje od finalnog proizvoda koje je fotografija. I onda sam počela da to radim live. I počela sam da kreiram otvorene pozive u Srbiji, u Americi, u Italiji i da pozivam ljude da javno u galerijama, muzejima i evo u ambasadi Srbije u Vašingtonu pozivala sam ih da učestvuju u mom projektu. Ceo projekat je baziran na ideji o par minuta slave. Živim u 21. veku, u vremenu medija, i ja sam jednostavno želela da svima koji su nekada želeli da postanu nešto jako posebno kao prima balerina, a nisu imali prilike za to, želim da jednostavno i žive svoj san ispred mog fotoaparata. Marta Jovanović dodaje da je do sada snimila više od 1000 ličnosti i da je kod svih naišla na izuzetno dobru saradnju. U Vašington je došla iz Njujorka, gde je učestvovala u prikupljanju sredstava za fond Marine Abramović. U tome je sarađivala sa kolumbijskom umetnicom Marijom Jose Arona i kustoskinjom Jovanom Stokić. Marta Jovanović kaže da namerava da nastavi taj projekat uz podršku vlasnika Rimske galerije Bossi Artes, Sandra Bossija. Ja sam treća generacija trgovaca antikvitetima i umetničku galeriju sam otvorio pre 20 godina. Pre više od 3 godine Marta je došla u moju galeriju sa prijateljem koji nas je upoznao. Nekoliko meseci kasnije otišao sam u Beograd na jednu od njenih izložbi i bio sam zapanjen. Tada sam kupio jednu od njenih fotografija. Ostali smo u kontaktu. 2007. godine smo se ponovo sreli na Bienalu u Veneciji i odlučili da počnemo saradnju. Od tada sam širom Evrope organizovao brojne Martine projekte, često uz pomoć kustoskinje Jovane Stokić. U decembru, pred sam Božić, očekuje nas izložba u Napulju. Marta će izložiti svoje radove u prepravljenom bunkeru iz Drugog svetskog rata. Sa njom je veoma uzbudljivo sarađivati, jer se stalno razvija i na drugačije načine pokušava da izrazi svoje ideje o lepoti i ženstvenosti.